Kada govorimo o mladima, o društvenoj odgovornosti, o pravom izboru profesije, pozorište Dadov je nekako pravo mesto za to. Mnoga imena srpskog glumišta su krenula svoj glumački put upravo na daskama pozorišta Dadov, a ono je sjajno mesto i za ljude koji će se možda baviti nekim drugim profesijama i drugim vrstama umetnosti da pokažu, iskažu svoje talente, da gaje sve svoje ljubavi. Sinoć je izvedena premijera predstave Gospodar Muva na sceni pozorišta Dadov. Mi pričamo sa glumcem ove predstave i članom pozorišta Dadov. Sa nama je Dejan Maksimović. Dobar dan, dobrodošao. Dobro večer. Dobro večer. Kakvi su utisci nakon premijere? Pa, utisci su fantastični, mi još nismo stigli, cela ekipa još uvek nije stigla da sumira sve utiske. Ono što je bilo glavno jeste da smo mi sinoć zaista uživali igrajući premijeru pred prepunom salom pozorišta Dadov. Kada smo izašli iz sale, sačekala nas je zaista ogroman broj ljudi koji su sedeli u publici i koji su bili zaista fascinirani predstavom, i to je nekako što nam je sinoć najviše značilo, i pretpostavljam da će tek pravi utisak i onaj osjećaj koji ćemo nositi stići tek posle nekog vremena. Ne znam da li si čuo prethodni razgovor, ali dakle govorili smo o inkluziji mladih ljudi koji su odrasli u hraniteljskim porodicama i koliko je važno da pronađu sebe. Šta je ono što tebi i tvojim drugovima pruža Dadov i na koji način vi sebe pronalazite u Dadovu? Pa, mogu da kažem da je pozorište Dadov, evo, govorit ću sada za sebe, a to je pretpostavljam i za većinu ljudi koji su u Dadovu, pre svega jedan način da se izluftirate, tako da kažem, i da se odmorite od škole, od nekih svakodnevnih aktivnosti koje imate, i da prosto to vreme koje provedete u Dadovu provodite relaksirajući sebe, jel, i uživajući poslu koji sigurno svi vole da obavljaju, a to je sigurno gluma. I upravo rad na ovoj predstavi je, što sam par puta izjavio sinoć, jeste da je ovih mesec dana koje sam proveo sa tom ekipom u pozorištu Dadov nešto što ću zaista pamtiti do kraja života, jer je to zaista jedno prelepo vreme koje ćemo provoditi. Ti si iz Užica, ovde u Beogradu se trenutno i studiraš neki drugi fakultet, a svoju ljubav gajiš u Dadovu. Postoji li mogućnost da se ponovo osmeliš i probaš na fakultetu dramskih umetnosti? Pa, fakultet dramskih umetnosti je bio moja želja od malih nogu još. I kada sam stekao prvi uslov posle treće godine srednje škole da izađem, ja sam izašao na prijemni, posle toga je sedio posle četvrte godine, i posljednji put je bio prošle godine, dakle posle završene prve godine ekonomskog fakulteta u Beogradu. Ali prosto posle neupisane akademije u junu mesecu ove godine, Dadov je bio logičan sled da upišeš nešto drugo. Da, upišeš nešto drugo, da. I prosto tri puta neupisana akademija nekoga bi spustila, nekoga bi odvukla od te ideje, ali ona u meni izaziva samo još neku veću upornost i želju da se bavim time. Hoćeš da nam malo približiš ovaj tekst Gospodara Muva, dakle i predstavu koja će večeras imati svoju reprizu? Da, ja upravo idem na jurim na prvu reprizu. Pa, tekst Viljama Goldinga, Gospodar Muva, kao što je Tijana rekla, rediteljka, je pre svega jedna veoma strašna, ali i savremena priča o ljudima, o deci koja su se prvi put našla na pustom ostrvu usled pada njihovog aviona, i gotovo cela predstava govori u stvari o tome, da o njihovom preživljavanju na ostrvu, i ceo ansambl naša predstava, ja sam tu bio najstariji, skoro polovina ansambla naše predstave su deca koja su 5. i 6. razred osnovne škole. I kada publika dođe, vidi da tu nema prisutne, jel, odraslih ljudi, vidi samo decu, to može ostaviti poprilično pogrešan utisak, jer su odrasli zaista prisutni kroz te likove, te dece u predstavi, jer način na koji ta deca preživljavaju jeste u stvari i ideje do kojih oni dolaze, su upravo ideje koje su oni čuli od svojih starijih, od svojih odraslih, svojih roditelja, i koje oni sada tu primenjaju. I koje, dakle, ta ostanak na pustom ostrvu na prvu loptu za njih izgleda kao jedna fantastična avantura koja će se tu dogoditi, međutim, kako predstava odmiče, kako vreme prolazi njihovog boravka na ostrvu, ta avantura će za njih postati
pa da je pretjeran malo, ali mogu kažem pakao za njih. To negdje liči i na scenariju filma Plaža, ako se ne varam. Da, da. Šta je ono što ti i tvoja generacija nosite sa sobom, da su uverenja roditelja kojih teško da možete da se oslobodite? Ili pokušavate da se oslobodite? Pa, znate kako, ja nekako živim u svetu optimizma, gde uvek verujem da ću uspjeti onome što želim, ali nekako imam dosta drugova koji su bili u mojoj okolini kroz srednju školu i nekako sam često dolazio u raspravke sa njima, a to je da su prosto u takvim porodicama gde konstantno slušaju od roditelja da nemaju dovoljno novca, da nemaju zaposlenja, da je u ovoj državi stanje katastrofalno i to donekle moji drugovi prihvataju kao tako sa nekih 17 godina, što mislim da je neverovatno pričati. I onda sam se uvijek tu ja protivio, kao ne možeš tako da pričaš, ne možeš da misliš, jer ako se u startu pomeriš sa tim, nikada nećeš napraviti nešto bolje od toga. I tu smo dolazili u sukobe, međutim i dalje stojim pri svom. Tako da nekako ta, pre svega, ekonomska situacija, mislim, koja je u našoj zemlji aktualna, da je prosto to nešto što okupira misli svih mladih i da je to ono o čemu oni misli. A ti imaš srećan taj optimističan duh. A šta kažu drugovi? Dakle, zašto je njima teško da veruju u svoje snove kad se već nisu se još uvek, pretpostavlja se, susreli sa svim onim što život nosi? Pa, pretpostavljam da je to sada od ličnosti do ličnosti. Prosto su neki jači, neki nisu toliko jaki pa odustanu, ali mislim da to je... Da, ipak je stvari individualne prirode. Milan Gromilić, naš, pa sad već možemo da kažemo veliki koreograf, odnosno puno ima angažmana i sve uspešniji i sve prisutniji u medijima, u pozorištu svakako, je radio koreografiju za vašu predstavu. Kako je izgledao taj rad? Ja sam opet rekao, da, taj moj boravak u Dadu je zaista za mene jedan od najlepših perioda koje sam u svom životu doživeo i prosto saradnja sa Milanom i samo upoznavanje Milana Gromilića za mene je nešto što ja mislim da nema nijedan mog druga, nikoga u mojoj okolini kome ja to nisam ispričao. Čovjek koji je toliko smiren, kojom toliko nese neku mirnoću i u trenucima kada ste napeti, i u trenucima kada ste nervozni, prosto vas spusti, ajde tako da kažem, i fantastičnu moć ima da vas opusti i da nemate nikakav strah, da kažem, od scene i od publike koja će tu doći, i mislim da na taj način u stvari smo i uspjeli da napravimo predstavu koja je, sudeći po reakcijama publike, fantastična. Tako da, prosto saradnja sa Milanom je bila zaista, zaista fenomenalna. Dragocena, da. I dragocena, da. Hoćemo da pomenemo još članova ekipe koja je radila na realizaciji predstave? Da, pa tu su, da kažem, nas 9 ljudi u ansamblu. Tu je Tijana Vasić, reditelj. Maja Vasić je bila scenograf. Irena Popović je pisala muziku za našu predstavu. Tu je Milan Gromilić, kojim smo radili predstavu. Da. I tu je još, dakle, gomile ljudi sa strane koji su učestvovali, koji su pomogli, da, i koji su nam dosta situacije izlazili susret i pomogali nam. Da zaključimo ovaj razgovor pre nego što pozovemo sve mlade, uskoro će, čini mi se, negde oko nove godine biti ponovo audicija u Dadovu, pre nego što ih pozovemo u vaše prostorije da neguju svoje talente. Da li bi mogao da podeliš sa nama svoju ljubav prema Beogradu, s obzirom da si mlad čovjek koji živi u ovom gradu, a dakle, eto, rodom je iz Užica. Kako izgleda Beograd tebi danas? Pa, Beograd danas, mogu da kažem da svaki dolazak u Beograd pre mog preseljenja, da kažem, na dužu u Beograd, je bio za mene praznik, zaista. Dolazak, prosto doći u toliko veliku sredinu i vidjeti svašta nešto, i bilaziti tržne centra, što je za mene tada bilo nešto najvažnije, je bilo super. Međutim, kada sam se preselio u Beograd, evo, već 2 godine sam tu, prosto zbog obaveza na fakultetu ne stižeš da vidiš ništa od grada, tako da taj Beograd koji sam ja imao u glavi za mene izgubio čar, ali zaista uživam u svakom danu koji provodim ovdje. Hvala puno na izdvojenom vremenu, čestitamo ti premijeru i želimo puno uspeha sa predstavom. Hvala puno na pozivu. Mi ćemo u narednih nekoliko minuta slušati malo muzike, gledati jedan također spot i pesmu koja se bavi